Pogledajte ovo predivno premekano pecivo punjeno šunkom i sirom. Možete da ga pravite za doručak, večeru, piknik ili za poneti. Pripremu započinjem tako što u jednu manju posudu izvarim 30 g svežeg kvasca ili stavim 8 g suvog, dodam 1 kašiku šećera i 1 kašiku brašna. Sve to zalijem sa 200 ml toplog mleka, dobro promešam i ostavim 10 minuta da odstoji kako bi mi se kvasac aktivirao. U posudu za mešanje stavljam 800 g mekog brašna, tip 400, dodajem 1 punu kašiku soli i sad sve promešam. Sipam zatim 300 ml vode, 50 ml ulja i aktivirani kvasac. Nastavljam sve da mešam varjačom. Sad kad su se sastojci skoro svi povezali i testo je dosta lepljivo, prelijem sa 20 ml ulja, malo ruku umočim kako mi se testo ne bi lepilo za nju, okrenem i nastavljam da mesim sve dok testo ne upije svo ulje. To će da se desi veoma brzo i testo će ponovo postati lepljivo. Posuću na sto malo brašna, izvadit ću testo, a onda ću ga ovdje dodatno premesiti, tačnije izmesiti. Da bi se testo izmesilo, dovoljno je 2-3 još prstohvata brašna. Treba da ostane ovako fino mekano. Sad ću njega da zaokružim, pa ću da ga podelim odmah na 12 delova. Na 4, pa onda svaki na 3. Ispred sebe pospete radnu površinu brašnom, a zatim uzimate ovako deo po deo testa i oblikujete ga u lopticu. To možete da radite ovako u ruci, a možete da radite i ovako na stolu, kako je kome jednostavnije. Loptice ne moraju precizno biti sve iste veličine. Neka budu približno. Kada završimo i poslednju lopticu, pospemo ih brašnom. Dobro ih pospite da nam se ne zalepe za ovaj najlon. Obavezno preko prebacite najlon kako se ne bi sušile, a onda ih ostavljate da narastu jedno 30 do 40 minuta. U međuvremenu rastopite 200 g margarina ili maslaca. Ja ovdje imam kombinaciju pola-pola i ostavite sa strane da se hladi. Otkrijete svoje loptice testa, uvaljate ih malo u brašnu, možete i ovako stavite brašno sa strane, pa ih malo samo tako umočite, a onda svaku razvaljate u krug. Krug prečnika nekih 15 cm. Sve to radite otprilike. Naprimjer tako. Uzmete malo brašna, pospete sa strane i ovaj krug testa stavite. Sad isto ponavljate i sa preostalim lopticama testa. I to je to, uradili smo ih poslednji. Stavit ćemo i njega sa strane i sada nam treba jedna tacna. Na tacnu stavite brašno, pa uzmete prvi deo testa koji vam se učini da je najveći. Zatim ga bogato premažete maslacem. Ove gustine može i malo gušće, treba da vam bude maslac. Ne bi trebao da bude onako tečan. Ako je tečan, sačekajte me još malo, stavite ga u frižider da se stegne. I sad stavljam drugi deo. Razvlačim do ivica, pa postupak premazivanja ponavljam.
Ovo ću sve da radim dok ne utrošim i testo i maslac. Gotov je i poslednji sloj. Preko stavljam zadnji deo testa. Lepo poravnam. Pospem sad dosta brašna i iskoristim najlon koji sam već koristila da stavim preko, a onda ću staviti i krpu i odneti u frižider 30 minuta kako bi mi se maslac stegnuo. Mrvu jednu ću da posolim, pa ću da dodam kiselu pavlaku. Dovoljna je ova jedna mala kisela pavlaka. Imam 150 grama sira i otprilike nekih 300 grama salamice. Izvadimo testo iz frižidera, a zatim ga ovako okrenemo na radnu površinu. Bitno je da ima brašna kako se ne bi zalepilo. I sada ga ovde ovako pritiskamo. Pa ga pospemo sa još malo brašna, a onda ga okrenemo da bi sad pritiskali sa druge strane da nam se ovi listovi svuda izjednače. I sad naravno razvlačimo. Malo levo, malo desno. Razvlačimo u pravogaonik. Ako i ne dobijete neki pravilan pravogaonik, nije ništa strašno. Otprilike sve treba da vam izgleda ovako. I sad ćemo to mi da isečemo na neke kvadrate. Birajte veličine koje će biti. Na svaki ovaj kvadrat stavljamo nadev. Sad ću svaku ovu ivicu, tačnije 2 ivice, da premažem sa malo vode, da ih navlažim kako bi mi se kasnije, kad budem preklapala, lakše zatvorile. Ostalo je još samo da ih ovako preklopim. Pecivo poslažem u obložen pleh, pokrijem krpom i ostavim 20 do 30 minuta da odstoji. Kada pecivo odstoji, umutimo jedno jaje, pa ga premažemo. Pecivo još možete posuti susamom ili semenkama koje volite. I sad kada ovo završite, uključite rernu da se zagreje na 200 stepeni. Za to vreme pecivo još malo odstoji i kada se rerna zagreje, pecivo nosite da se peče. Rolnice su ispečene. Vreme pečenja je 25 minuta. Čim se ispeku, možete i ne morate ih premazati sa malo ulja. Ostavile sam ih da odstoje nekoliko minuta, pa ću da vam pokažem kako izgledaju, jer su mi se deca javila da dolaze i sad će oni da navale na ovo. Pogledajte koliko je to fino mekano. Predivno.